Znači, 2007. pre 15 godina ustanovljena je nacionalna penzija za vrhunske domete u vreme kad je ministar kulture bio glumac Voja Brajević. Tako je. Za to vreme dodeljena su 503 priznanja, dok je, odnosno penzija, dok je ih trenutno prima 231 umetnik, penzioner. Obustavljena je isplata i te penzije 2013. i nisu dodeljivane 8 godina. Ponovo su aktivirane 2021. na predlog ministarke kulture Maje Gojković, ali sa odredbom koja je sada ključni problem. Priznanje može da dobije samo 20 umetnika. Na čelu komisije koja odlučuje je predsednik Nacionalnog saveta za kulturu, gospodin Zoran Vapa, i on je naš gost. Trebalo bi, evo, vidimo ga na videoliniji, nalazi se u Novom Sadu. Gospodine Vapa, hvala vam što ste se odazvali i što praktično prvi put govorite o ovogodišnjim nacionalnim penzijama, jer koliko znamo, održan je samo jedan sastanak, tako da je ovo što ćete sad nama reći na neki način i ekskluzivno. Ja vas prvo pitam, ko sve može da dobije da se prijave za nacionalnu penziju i ko predlaže kandidati? Prvo, dobar dan vama dobar i dan vašim gledalcima. Kao što ste u uvodu rekli, kada je donet zakon, ali treba podsjetiti da je pre tri godine, znači u februaru 2020. godine, donesena uredba o bližim uslovima i načinu dodele priznanja za vrhunski doprinos kulturi, znači nacionalnoj kulturi i kulturi nacionalnih manjina. Tu je kroz tu uredbu jasno definisano da se priznanje može dodeliti stručnjacima u kulturi ili umetnicima koji su iz 22 područja kulture. Znači, jedno od tih područja je, da ne bi nabrajao sve, znači od književnog stvaralaštva, književnog prevodilaštva, filma, scenske umetnosti, istraživanje, zaštita, prezentacija i korišćenje, kako nepokretnih, tako i pokretnih, i kulturnih dobara, nematerijalnih i tako dalje. Znači, šta je bitno i ono što možda ne prate se dovoljno i nije dovoljno jasno u javnosti? Reprezentativno udruženje u kulturi podnose obrazložen zahtev za članove i od sve svi predlozi koji dođu van reprezentativnih udruženja u kulturi nisu dopuštena. Pravno terminologija nisu dopuštena. Znači, mi smo prošle godine imali preko 60 valjanih, znači i 18 oni koji nisu dopušteni, tako da komisija te nedopuštene, koji su ili sami umetnici, misleći da, što mi ne sporimo, da zaslužuju priznanje, sami konkurisali, ili nisu, na primjer, bilo je slučajeva, jasno se kaže da samo oni koji su u penziji, je to jedan od uslova, mogu da konkurišu. Konkurišuju se umetnici koji taj uslov ne zadovoljavaju. Šta je bitno? Kad kažem obrazloženi predlog koji podnose reprezentativno udruženje, on se sastoji od kratke biografije, obrazloženog predloga zašto se taj umetnik znači, predlaže i spisak nagrada koje je dobio i normalno rešenje da je on u statusu penzionera. Veliki je problem, kao što ste rekli u uvodu, što 2013. godine nije dodeljivano. Jer mi smo propustili da je svake godine čak dodeljivano od ovih 20, koliko je predviđeno i koliko je u budžetu sredstava. Jer moram vam reći da normalno penzija prati prošle ove godine, oni koji su dobili priznanje, oni će imati od 1. januara uvećanje vezano za prosečni lični dohodak. I vi u ovome trenutku iznesen je podatak 231, moj podatak iz finansija Ministarstva kulture je da je u ovom trenutku 244, znači više, aktivnih, dobro. Više, nešto više. I šta je problem? Osnovni problem. Osnovni problem je što vi kada dodeljujete penzije, kad dolaze predlozi, oni nisu gradirani ispred udruženja. Vi dobijate predlog tri ličnosti za koje udruženje određeno predlaže da budu dobiju priznanje.
vratit ću se posle na toga. Mi smo to terminološki pomešali i vezali za penziju. Ja smatram da je priznanje mnogo značajnije, nije demagogija. Hoćete da kažete da nije socijalna pomoć, je li tako? Nije socijalna pomoć, jer bismo onda morali imati druge kriterijume. Dobro. Onda bi nam kriterijume trebali da imamo, ko ima najnižu platu. Penziju, izvinjam se. Ko ima najnižu penziju. A ne ko je doprinos u kulturi. I sada se tu mešaju te dve stvari i mi dolazimo u kategoriju da kada čitate da neko od istaknutih umetnika ili stvaralaca u kulturi danas ima penziju 40.000, stvarno je ta socijalna kategorija, ako bi bila primarna, vi bi trebali da date onima koji imaju najmiše, jer s tim parama se ne može živeti. Ali ako uzmete sve one nagrade i ono što je neko stvarao, na primjer, izvođači, bez obzira da li rock muzike, da li narodne muzike, estrade, čitamo svaki dan kako su zarađivali, ne znam, 50.000 evra na svadbi, yes, yes. 100.000 evra mesečno, i za novu godinu, i sada dođete u situaciju da neki od tih u svom zahtevu kaže pa ja imam penziju 300 evra ili 35.000 dinara ili 40.000. Pa znam, komisija nije tu da socijalno procenjuje, nego stvarno doprinos. Vama je rok za odluku 9. februar. Kažete nam koliko je do sada prijavljenih... Ja ću vas podsjetiti. Da. Samo da vas pitam. Da je konkurs raspisan 10. novembra, zatražen 9. decembra. Rok nam je da mi kao komisija ministru kulture damo predlog 20. Tako je. Znači budućih oni koji će dobiti priznanje, namerno mora da se koncentrišem da ne kažem penzije. Dobro. I posle toga ide na vladu. E, samo da vas pitamo. Znači, mi ćemo imati već... Vi ste pomenuli 60, mislim, i dvoje validnih predloga i vi od tih 60... To je bilo prošle godine, izvinite. Ne, ne. Aha, ove godine još nije... Ove godine 65, od čega 14 nisu dopuštene. Znači, tu imate i dopisne članove akademije, znači, počasne članove akademije, francuske i tako da, koji su preko onih udruženja koji nisu reprezentativno konkurisali. Mi ih moramo odbiti. Inače bismo došli u situaciju da ne... Znači imamo 51. I vi trebate od 51 predloga da izaberete 20. Tako je. Prošle godine je to bio svaki treći, a sad imamo više od duplo. Da, i vi to dajete vladi, jer u principu vlada to... Mi dajemo ministarstvo vladi. I vlada daje konačnu odluku. Donosi konačnu odluku. Tako je. Tako je. Jer vlada može to da odbije ili... Jako je bitno. Jer može vlada da odbije taj vaš konačan predlog. I da neke druge. Ili da predloži neke druge. Ne, da da neke. Da ode neke, da da nekim drugima. Je se to dešavalo? Ova komisija iskustva je samo od jednogodišnjeg rada. Prošle godine nismo imali taj. Nadam se da nećemo ni u buduće. Jer mi imali smo dve sednice, imamo sad od nedelje treće. Upoznajemo se sa svakom biografijom predloženoga. Upoznajemo se sa svim onom što su reprezentativno dali i pravimo neku listu. Znate kako, kad imate stvaralaca, evo da uzmemo književno stvaralaštvo, a vi morate se opredeliti da li jedne godine dajete onima koji beletristiku ili ćete imati dečiju književnost, isto tako, kod izvođenja, na primer, rock muzike ili kod izvođenja jazz muzike. Vi morate dati jedne godine prioritet džez muzičarima, sledeće godine dati rock muzičarima, mislim muzičarima, rock izvođačima. Gospodine Vapa, pošto nam se približava kraj emisije, imamo još minut. Molim vas, samo mi recite jednu stvar. Kako ocenjujete stavove građana koji su protiv, da kažem, nacionalnih penzija? Priznanja. Ovakvih priznanja. Ako možete najkraće, molim vas. Najkraće treba razmisliti. Postoje nacionalna priznanja u sportu, koje su jasno definisane, da ste olimpijski šampion ili ne znam šta, postoje ovo što se tiče kulture. Stvarno je pitanje zašto nema nacionalnih priznanja u nauci ili u nekim drugim oblastima koje su isto važne za razvoj društva. Razumeo sam vam, zahvaljujem na ovom učešću i čućemo se 9. februara kada budete doneli odluku. Želimo vam uspešan završetak ovoga prilično osetljivog posla. I ne bismo bili u vašoj koži. Hvala vam puno. Hvala vam lepo na dobrim željama. Čućemo se. Hvala vam puno. Prijatno i vama i vašim gledalcima.